Evo nas u Alpima, vreme nije nam naklonjeno, ledena kiša, -20, ali mi smo tu, spremni kao i uvek da odradimo. Ovo je jutarnji program, krećemo da se adaptiramo a vremenske uslove. Lavele notre visage. Et on va se commencer à chauffer. Kiša je ledena, lavine u blizini nas čuju se, pokrenute su na nekim mestima, ali mi smo tu. Ako ste zainteresovani za avanturu ovog stila, možete nas kontaktirati Sistema Info, gledati naš kanal YouTube Sistema Info i upoznati se sa našim daljim programom i radom. Kao i naše kampove u Srbiji možete posetiti, Alpe u Francuskoj, Pirineje i drugi niz interesantnih mesta u okviru naših sportskih aktivnosti.